Ja sam, poštovani gledalci, rekao vama da meni ne pišete o demonima. Molim vas. Znači, ja ne mogu da čitam kao... Sale ne voli demone, iako je to najvažnije pitanje, ali postoji mogućnost da ćemo da krenemo jedan serijal o demonima i duhovom svetu. Veliki pozdrav i poštovanje. Hvala, hvala, hvala. Hteli bismo da pitamo gospodina Miroljuba da nam objasni neki sa... da nam objasni i da savjet za sljedeću situaciju. Pre nekih mjesec dana ja i majka smo sedeli u kuhinji i čuli kuckanje na ulaznim vratima. Kuc, kuc, kuc. Izlazili smo posle nekih par sekundi napolje i nikoga nismo zatekli. Nakon tog događaja sedeli smo ja i majka u kući i razgovarali. Odjedno smo osetili strašno jak smrad na ljudski znoj koji je trajao 20 sekundi i nakon toga je nestao. Smrad je bio strahovit i ne potiče od nas i ovo je nešto najgroznije što sam osetio u životu. Ovo se također desilo u 22 časa uveče. Kako je ovo pitanje? Pa to je odlično pitanje. Ajde, evo da čujemo. To je odlično pitanje, znači... Kuckanje. Ljude opsedaju demoni, to je stara. Znaš kako je krenuo, znaš kako je počela istorija modernog spiritizma, odnosno komunikacije sa demonima? Tako što je u Americi jedna devojčica imala to slično iskustvo. U Ormaniju je kuckalo. Tako je počelo. I onda je ona i njena porodica, čini mi se, su komunicirali sa tim bićem tako što je on kuckao više puta, da, ne, da je bilo ovo, ne je bilo ovo, ja, i tako su komunicirali. Uspostavili su vezu, tako. I onda su uspostavili vezu. Tako da demon može da izazove, onda su pričali o raznim temama. Demon može da izazove i neprijatan miris. Evo, a demon, ovo stvarno može da se desi? Kako ne može da se desi, čovječe? Nego ti to ne znaš da može se desi, pa tebi to za frekanci. Znači, očigledno da ti i tvoja majka ne čitate Sveto pismo, ne znate Boži zakon, radite neke stvari za koje mislite da su ispravne, a nisu ispravne, i nesvesno prizivate demone. I onda demoni vam kuckaju, prave vam neprijatne mirise, i tako dalje, i tako dalje. Eto, odgovora. Evo opet demoni. Miroljub je rekao da demoni imaju velika znanja, kako su oni to naučili i pre nego što su pali, šta su radili? Pa demoni su, dok su bili anđeli, oni su posjećivali svetove u svemiru gde žive bića koje je Bog stvorio i prenosili su im znanja o Bogu. Anđeli su, funkcija anđela je kao jedna vrsta učitelja koji prenose znanja o Bogu, o Božjem stvaranju i svrsi života, tako da to je bila funkcija tih anđela. Dok su bili anđeli, kad su se pobunili protiv Boga, onda su krenuli da rade loše stvari i jednostavno njihova funkcija danas je da upropaštavaju stvorenja. Naravno, mogu da upropaštavaju samo onoliko koliko im ta stvorenja dopuste. Ako im ne dopuste, demoni ništa ne mogu. Dobro, dosta više o demonima.